Trenutno sam u Pirotu, došao sam da kupim skuter. Videli ste malo uvod, čekam trenutno čoveka da dođe po mene. Idem da pogledam skuter, da probam skuter, da proverim da li je legalan i ostalo. Tako da vidimo se kad dođe čovek po mene. Motorče je stiglo. Uzet je gore u Pirotu. Ovo mu neki Sprint Sport dođe, brate, ali neki stariji model, pošto je 2005. godina. Skuter ova koji ide, znači, kao zmaj. Kočnice dobre ima. Znači, treba jedino da se skine akumulator da se napuni. Čak zanimljiva stvar, što on nema disk napred, nego ima paknovi, znači. Prvi put vidim kod neki skuter da ima pakna. Imam ja, znaš, probao ga i ono nešto čudno ide, be, brate, ne koči, ali teško ide, be, brate. Kad ono burazeru, brate, on paknove ima, čoveče, napred. Skuter je odličan, ima akumulator da se dopuni. Ja sam mislio treba ulju kočnice, se menjala nos u paknovi, zato si teško ide. Znači ovde ima, pošto dečko živi u zgradu, ovde ima ovo da se ispolira. Odlična mašinica. Pišite u komentarima kako vam se sviđa. I da li da ga preprodam ili da ga ostavljam za mene. To bi bilo to za ovaj video. Kratak je bio. A mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav! Pišite isto na Instagram profilu Mladenović Motors ako vas nešto zanima.